Zdravo, ja sam Dotemija sa Refresh Club kanala i tražili ste od mene, pošto sam vas pitala da li želite s njim svoju kolekciju figurica, i rekli ste da želite, tako da sam odlučila napravim klip o svojim nekim čudnim kolekcijama. Ove kolekcije će spadati moje poliplutke, moje figurice koje sam napravila i naravno kaktusi. Ma i kaktusi, pošto me mnogi pitaju da obnovim kolekciju kaktusa i pokazat ću vam na brzinu kako se zove moj kaktus i detaljno ćete ih videti, da. Evo ljudi, odlučila sam, pošto ovaj klip bio previše dugačak, odlučila sam da ga razdelimo par delova. Tako da, evo, prvi deo je sa lutkama i pokazat ću vam svoje kaktuse. A drugi deo će biti sa svojim figuricama, gde ću ići u detalje kakve figurice pravim, tačnije kakve su, pošto ste baš to dosta tražili. Ali evo, prvo moram da pokažem lutke, pošto su mnogi tražili da vide u stvari detaljno ove lutke i moram zato da vam pokažem. Ovo je Kirša, ona je u stvari valjda nemačkog porekla, nemam pojma. Izabrala sam je kao prvu, zato što, mislim, nije moja sestrina je, ali zato što je ona najstariji model. I ovaj, vidjet ćete to, zato što je materijal, pukla joj ruka, zato što je materijal najslabiji u stvari. I najčudnija stvar oko ovih lutkica, pogotovo ako niste fan lutki, jezive su vam. Znači, zamisli scenu, ležeš, znači spavaš, ono, pokušaš da zaspiš i u sred noći vidiš samo... Oj da, dobra stvar kod njih je što mogu da pomeraju oči, imaju ovdje ta dugmenca za pomeranje oči, što ja volim, možda nekima creepy, ali ja to jako volim. I ovaj, da, ove nisu njene Origigi čizmice, to su Naomine čizmice, to jest od moje lutke, ali ih je Kirša dobila, ne znam. Ove lutke su za, nisu za igranje, više su za ono kolekcionare, zato što kao što vidite desi se ponešto. Ali da, jako su slatke i ova mi je bukvalno preslatka, ono iz svih mogućih uglova, ovaj, da, zašto su tako anime stil i baš su preslatke, imaju tu veliku glavu. Druga lutka koju ću vam pokazati jeste Naomi. Ona mi je jako draga, zašto mi je prva lutka i ona je boljeg materijala nego Kirša, ali za razliku od Kirše, Naomi nema svoje originalno delo, zato što je to prvo pokidala, pa onda deo izgubila i jednostavno ne igrajte sa svojim lutkama, nisu za igru. Ona ima po meni lepšu šminku nego Kirša, znači tako detaljnija, ali ovo u stvari haljina od neke druge lutke, bukvalno nevezane za ove moje. Kao što vidite, kosa je dosta lepo očuvana i jako se lako ovaj održava. I ona također može da namigne. Ove su savršene lutke za stop motion i to je u stvari jako veliki plus ako se bavite animacijom. Jer vi biste voli da se bavite animacijom i klipovima i mnogo su dobri. I ljudi, ovo je moja poslednja lutka, Miku Hatsune. Mislim da je znate. Mislim da znate ko je Miku Hatsune. Ako pratite anime ili ste u tom japanskom fazonu, 100% znate ko je ona. Ona je najnovija i najkvalitetnija od svih njih, ali ono što ne volim kod nje je što su previše mogu da se okreću noge, tako da je malo ono neprirodnom stanju ovako stoji. Ali ne morate to raditi, jednostavno, ne znam, lakše je kontrolisati nego Naomi, što mi je malo čudno. I ona dolazi u sve tipa one originalne slušalice, ovo je ceo njen originalni komplet. Znači ćete primijetiti da je kosa u haosu. To je zato što za razliku od Naomi, Miku ima jako ludu kosu, bukvalno ne možeš iskontrolirati, učebalo se sve. Vjerojatno će potopiti u omekšivač, tako da će sve biti mnogo bolje. Ali da, mislim, ona mi je i najlepša našminkana, kao što vidite, baš slatka. Kosa joj treba stajati ovako, ali ja često ostavim ovako, zato što, ne znam, slatka mi je i tako. A ne bih baš da joj stavljam gela, ko zna šta će se desiti, onako imam dovoljno problema sa njenom kosom, tako da ono. I sada, ako ovaj nastavite da gledate Refresh Tube, pokazat ću vam svoje figurice, svoju kolekciju figurica. Možda ne sljedeći klip, možda ne tamo klip, a svakako ću vam pokazati. Zato što nisam htjela da dužim u ovom klipu da vas ne smorim, ali ne brinite se, nastavit ćemo sa kolekcijama. Ne brinite se, ovaj nije kraj. Tako da da. E, inače. Inače, ljudi, morala sam vam pokažem da vam se sviđa moja kula od Coca-Cola. Dolaze mi prijatelji, tako da ono, odlučila sam da ih iznenadim ovom kulicom, da svako uzme po kuli, ako nemam toliko prijatelja. Ali nema veze, šalim se. Ne, ozbiljno, ovaj, želim neko kulu. Evo, sačuvala sam jednu baš za vas. Evo, izvolite. Šta sam morala da napomenem, zato što ja nisam ja bez svoje
kolekcije kaktusa, zato što ste mnogi rekli kao da stalno buljite u moje kaktuse dok pričam. E sad će se upoznati sa njima na kratko. Ovo je Aleksandar Veliki, zato što je tako velik, bio je bukvalno najveći kaktus, ali ga je prestigao neki drugi. Ovo je Bob, zato što mu ja nisam davala ime. Ovo je Otto von Bismarck, zato što me podseća na njega s tom malom kapicom. Mislim kao tim gore. I ovo je Carolus Rex koji je prestigao Aleksandra Velikog. I ne može stani, moramo naći drugo mesto. Ovo je kraljica Viktorija, zato što je bila mnogo manja i mnogo zdepastije, pa me podsjećala na nju. Ali eto, malo je narasla, ne znam. Ovo mi je prvi kaktus ikada i zovem ga Gustavus Adolfus, to je Gustav Adolf, koji nema veze sa Hitlerom, već sa nekom drugom istorijskom ličnosti. Dobro, evo vam slika ovde. I ovo je Bela smrt. Ovo je car Dušan, zato što je eto tako mali, ali će biti dosta jak kad poraste, verujem u tebe. Ovo je u stvari Saigo Takamori. I na kraju Nadežda Popova, to je Noćna veštica. I ja se nadam sa vama svi do ovaj klip, ako jeste ne zaboravite da ga lajkujete, subscribeite se na Refresh Tube kanal, ako želite možete se subscribeovati na moj kanal Totemija, svi linkovi su u opisu klipa. Ako želite naravno posjetiti druge klipove, ako već niste, možda vam budu zanimljivi, možda imate maraton Refresh Tuba, mi to ne znamo, i mislim na sljedeći klip.